Mommy. Mommy. I pozdrav svima ljudi, ja sam Bobby. Danas ćemo igrati jednu horror igricu. Kao što vidite, svima vam je poznata, znači radi se o Slendermanu. Ljudi, ja ovu igricu nikad nisam igrao, gledao sam kod par youtubera da su ovo igrali. Kanal PCX Serbian je igrao, sa kanala Serbian Games BL i ko je još igrao, Stipe, da, Stipe Balkan. On je igrao ovo, ja ovo nikad nisam ljudi igrao. Znači, ovo mi je prvi put. Sva sam svetla u sobi pogasio, samo je ostala lampa. Znači, ljudi, bit će katastrofa. Ja mislim da se on ne pojavljuje dok ne uzmemo prvi list. Tako nešto. Idemo ljudi da nađemo prvi list. Ovo može biti. Ajde malo potrpimo. Evo ljudi, ima da ovdje ima kakvi list. Ja mislim da ovdje nema ništa. Idemo mi tamo malo dublje u šumu. O ljudi, sad sam se naježio. Nije mi baš prijatno, sam u sobi nijedno svetlo ne radi. A ja igram horror igricu. Samo da nađem više taj jedan papir prokleti. Papirčić, gdje si? O ljudi, ona izgleda mi je poznata. Ja mislim da se na njoj nalazi prvi papir. Čekaj bre, nema papira. Mene neko zeza ovdje. Nema papira na ovo. Aj bre, više nađem taj jedan papir. Da idemo u akciju. To ne može biti.
Idemo ljudi da nađemo više taj papir. Te li može biti papir? Te li može biti? Idemo ljudi da ga nađemo. Še i taj papir. Nadam se da na ovom drvetu ima neki papir. Onako mi deluje usamljeno, strašno, jezivo. Ljudi, evo ga. Prvi papir piše can't run. Can't run. Mogu da se izrazim. Ne možeš da trčiš. Ljudi. Idemo. Potraga je krenula, mi idemo malo dublje u šumu. Sad počinju zvukovi. Ljudi, sad se trese. Malo mi nije prijatno što ovo igra. Sad on nas vreba. Ni malo nije zabavno da vam kažem. Idemo samo smireno. Nema ovih zvukova, sve je bilo lakše. Gdje si, prokle da si? U ljudi jedno i drugog papira. Se meni čini, ajmo da zabudujem. Idemo da uzeli smo drugi papir. Još ga nismo vidjeli nijedan put. Tu ne. O, eno ga, video sam ga. Beži, video sam ga. Eno ga, video sam ga opet. Bežimo odavde. O, ljudi.
Verujte mi, ni malo nije zabavno. Iako se zove igrica, meni ni malo nije zabavno. Kakav zvuk. Evo ga ljudi, treći papir. Joj ljudi, treći papir smo skupili. Držimo mi onda nešto sigurno. Eno ga još jedan papir. Ljudi, četvrti papir. Pomozite. Eno ga, beži. O, ljudi, ja naježio. Sad smo sabijeni u Đorsu. Kakvi su ovo zvukovi ovdje? Eno ga iza nas. Gotovo ljudi. Uhvatio nas je. Ljudi, kako sam se ja prepao. Više nikad neću snimati ovu igricu. Nikad. Znači ljudi, skupili smo 4 papira, ja sam zamalo umro od straha. Ali sve zbog vas. Sve bi uradio zbog vas. Ljudi. Ovo je jezivo, baš jezivo. Wow. Pa kako se stvori iza nas, baš majku. Eto ljudi, snimali smo ovog Slendermana. Eto, baš danas, pošto sam vam ja obećao 2 klipa i pošto je petak 13. Da, petak 13. Eto ljudi, jeste sad srećni. Evo ovdje završavamo ovaj klip ljudi. Ako vam se svidao video, a meni nije, lupite like, subscribe, šerujte i vidimo se u narednom video klipu.